1, 2, 3, čujemo. Aha, može. Ok, dobar dan, slash dobroveče svima. Jeste čujemo, jer ovo odjekuje, ne odjekuje, može? Ok, super. E, zadovoljstvo mi da vas pozdravim ispred Clockdrive Gamesa. Zadovoljstvo mi da vam predstavim projekat i igru na kojoj radimo. E sad, pre nego što počnemo, ako ne budem pokvario ništa, naravno, nećemo da delimo, hoćemo da prikažemo. E, da li se išta vidi? To je prvo pitanje za sve. Dobro. Da. Ok, hoćete da probamo, da idemo, pa ja ću prepričavati onima koji ne vide, tako da, pa ćemo svi biti u toku, važi. Ok, ajmo za početak ovako. Moje prvo osnovno pitanje od vas ko može da vidi ko je sve igrao ovu igru. Znači, svi mi stariji koji se sećamo Černobila i B serije, tako? Tako da, odlično. Ok. Sve je ostalo i to. Dakle, za one koji nisu igrali u pitanju je naravno Jedi Knight dvojka, Outcast, odnosno kasnije Academy i svi oni mečevi koji su se događali u njemu i naravno ono što je bio najinteresantniji svima deo, to su bile borbe svetlosnim mačevima, jel te, sabljavama, koje su naravno do dan danas ostale verovatno neprevaziđeni, možda najinteresantnije deo te igre, plus naravno PvP koji se sve vreme odigravao. E, kada peđu na igra, ko je od vas puno igrao ovu igru? Ok. Već vas ima manje. Šta vam je bilo najinteresantnije iz ove igre? Za one koji su igrali? Upravo ovo, seckanje. Mogućno da se isteče svašta. Od zgrada, mostova, preko ljudi, na najrazličitije načine. E, sad dolazimo do ove igre. I već čujem uzdahe. Da. Teške uzdahe. U jako maloj igara vas pogodi leteći kostur i obori dole i umrete pošto ste ubili protivnika, ali da, u Dark Soulsu se to događa prosto kao deo priče. I još jedna igra za kraj. Ko je koliko igrao i ko zna šta je ovo? Dajte neku ruku. Dark Messiah, Might and Magic. Ovde, bit ću iskren, izabrao sam ovaj klip, ali mislim da sam bolje izabrao klip u kome se šutira. Pošto znam da je ta igra između ostalog po tome bila omiljena i dan danas jako voljena, zato što možete šutnete manje više bilo koga i bilo šta. E, sad zašto sam naveo sve ove igre koje su između ostalog negde bile i uzor i inspiracija prosto pri radu, zato što ako ste ih voleli, volet ćete i Warlandera. Vrlo je kratko i jasno. A ako bih hteo da vam Warlandera predstavim u jednoj rečenici, ona bi glasila ovako. Da razmišljate kao Jedi u borbi, da se borite kao da ste Conan, zaista, i da bukvalno isečete put do svoje osvete kojom se dolazi u igri, i naravno poginete pritom slavno ili uspete. To već sad zavisi od vas. Daću vam par kratkih crta kakva je igra i onda ću vam je posle malo i pokazati. Dakle, nama je osnovna ideja pre izradi Warlandera bila da fokusiramo na single player iskustvo. Da zaista igrači imaju nekako potpuni doživljaj igre i da zaista uživaju u njoj potpuno samostalno kao kad bi igrali kao stare naslove single playera koji su ranije bili prilično popularni. Tu je negde isto vrlo bitna ideja, pošto smo većina igara koji su bili kao uzor sa izuzetkom Dark Messiah i Might and Magic su iz trećeg lica, negde i to bila ideja, da zaista ispratimo taj doživljaj kretanja i praćenja i akcije koje se dobije uz tom, koja je vrlo specifična zapravo. Deo koji je isto bitan jeste priča. Ideja nije samo da damo nekakav okvir i nešto za mačevanje, pa eto, prosto udarite, nego da zaista ima priču. Warlander ima svoj originalni kompletan svet, kompletan lore, potpuno i, da kažemo, specifično napisan za igru, i jako interesantan, iskreno.
I, naravno, ono što je najbitnije na kraju, taktičko mačovanje. Tako ga zovemo, da kažemo, u nekoj radnoj verziji, sa osnovnom idejom da to mačovanje ne bude običan hack and slash, da vi prosto makljete i nešto se događa, nego da zaista sa jedne strane nišanite i pažljivo birate koji ćete deo tela pogoditi, a zahvaljujući tome što pogađate određeni deo tela i oslabljeni deo tela koji nema oklop i nema ništa slično tome, imate veću šansu da ubijete protivnika, odnosno da mu odsečete zapravo deo tela. Sad, kako je ovo počelo 2016. godine, kad je zapravo napravljen, da kažemo, neki prvi build same igre? Ups. Malo će se zednuti, ali dobro. Zvala se Blade Master, inače, u toj prvobitnoj verziji. Dvije šestnaest. Kako vam izgleda? Utisci? Razmišljanje ideje? Malo kartuniš, ali... Dobro, ovaj build je zaista bio napravljen, ja koliko se sećam, Goran sad nije tu, nažalost, znaš kada ti je direktor, ali ako se dobro sećam, mislim da je bilo nekoliko meseci samo rada kad je bio završen ovaj prvobitni build koji sada vidite. Da, kartun je, vrlo je onako specifična grafika, da, preskaču leg day, svi živi, to je očigledno potpuno. Pardon, opa. Adam. I kad pređemo na 2019. godinu, kako sad izgleda? Promene su mnoge, ima ih dosta, pobrećemo ih naravno. Ono što jeste interesantno i što nešto negde jeste ostalo kao osnovna ideja čitave priče, jeste ta priča o slajsovanju. Odnosno, osnovna ideja je da zaista možete da isečete protivnika kako god želite. Dakle, da nije prerenderovano, da nije već uređeno napred, nego da zaista imate što zovemo real-time mesh slicing.
ako nije oklopljen na tom delu, vi zaista možete odseći protivniku ruku. Možete mu odseći nogu. I ono što je interesantno je da neprijatelji reaguju na to. Dakle, ako imate ovdje neprijatelje koje mi zovemo zombijima, odsečete im noge, oni kreću da puzi da vas jure. Dalje, odsečete im ruke, on pokušava da vas ugrizi, da vas napadne. Reaguju i prilagođavaju se onome što se događa. Op, op. Mislim. Naravno, promjene u grafici su jasne, promjene nekako u kompletnom artu i direkciji, znači su tu nekako vrlo očigledne, ali evo kratko da prođemo kroz ono što sve igre danas sadrže, šta je neka ideja da sadrži u svom tom finalnom proizvodu. Znači, zapravo jeste ideja da ima taj, mi ga zovemo, vrlo unikatan sistem borbe, gde je zaista ideja da ne bude prostog hack'em, slashovanja i mahanja, nego je zaista ideja da se vrlo uvežbaju igrači, da prosto pogađaju, da targetuju vrlo jasno delove tela koje žele da požede i da oštete. Neke protivnike zaista je na taj način jedino možete da ubijete. Neke protivnike ćete ubiti mnogo lakše ako im oske prvo skinete oklop ili prvo skinete, pogađate delove koji su nezaštićeni. Ono što jeste interesantno je da naravno u tom smislu možete ih iseći zaista i dalje kako god hoćete. Prečno je i taj deo je nekako zaista ostao. Sa i kod tog sečenja, ono što je interesantno je što se sve vrijeme pokušava stvoriti osjećaj kao da zaista udarate u živo meso. Kao da zaista sečete, kao da zaista ti zamasi oni koji pravite imaju težinu. I zaista takav osjećaj imaju. Ono što je naravno isto bitno je da se borba zaista, mi zovemo zapravo tactical swordplay. Idejom da je zapravo taktičko mačovanje, zaista pažljivo procenjujete svoje udarce i pokušavate da nađete slabu tačku protivniku i da ga isečete na najadekvatniji mogući način. Ono što ste videli takođe, to su one situacije kada on pruži ruku, zgrabi spacilijanu i uhvati protivnika i baci ga ili ispali nešto iz ruku. To su određene combat powers ili moći koje sam glavni junak dobija i postepeno može da razvija. I ono što je interesantno da su to služe kao dodaci u borbi. Da neke protivnike možete da uhvatite sa tom lijanom, bacite jedne na druge. Da neke možete da pogodite sa daljine. Da sa neke različite stvari možete da uradite koje mogu pomoći i olakšati borbu. Vrlo jednostavan primjer je ako imate oklopljenog protivnika. Vi možete iskoristiti, mi ga zovemo steak gun, koji spaljuje kolce, male drvene, kojima zapravo možete skinete dijelove oklopa. I onda da pričate da ga isečete. Dakle, borbe su ovdje zaista, oko moći su ovdje zaista u funkciji olakšavanja i, da kažemo, istraživanja novih oblika borbe. E, ono što vam isto daje je da zapravo ubistvom neprijatelja skupljate kod određeni XP. Sa XP-em možete da unapređujete sebe, na taj način što zapravo uništene i odsečene delove neprijatelja prinosite kao žrtvu. I na taj način sebe unapređujete, imate nekoliko mogućih pravaca koje unapređujete, možete unapređivati moći, možete unapređivati svoj mač, čime on postaje u boji, ti je lakše seče, može direktno da uništava oklop. I tom, i možete naravno na kraju unapređivati samog sebe, prosto povećavati snagu, energiju, vreme i brzinu kretanja. Možete naravno praviti i kombinacije svega toga. Znači, zaista je otvorena sa idejom da ljudi istražuju, probaju različite buildove i vide šta sve mogu da urade. Pomenuo sam već da je svet originalan i da je zapravo čitava priča originalno napisana za igru. Ona zaista obuhvata veliki, da kažemo, sukob između dve, ajde da kažemo, možemo ih nazvati frakcije koje postoje u svetu, između, u tom svetu, između Druid Ordera koji zapravo se nalazi, da kažemo, u velikoj šumi koja prekriva dobar deo sveta i prosto živi sa njom već hiljadama godina i novim nastalim tehnozima, koji zapravo deluju vrlo tehnološki. Tako da je, ako ga posmatrate na nivou žanera, ona je neki sci-fi fantasy. Bio bi otprilike u tom sklopu. Ali je ta kombinacija zapravo postignuta sa idejom da imamo sukob na neki način i tehnologije i prirode. Starog sa novim. Ko će pobediti, vidjet ćete. Tako da. I ono što je isto bitan deo koji ste mogli na kratko da vidite u videu, koji je isto važan, da smo, to je ona ideja koja je došla negde iz različitih igara, ali možda pre svega iz Dark Messiah of Might and Magic, ta ideja da postoji okruženje koje možete iskoristiti u svoju korist. Da oborite nešto i srušite da to pada na neprijatelja. Da odakačite neki deo pa da možete da uhvatite neprijatelja, da ga možete ubaciti u rupu i da pogine. Znači, zaista je ideja da taj teren u kome se događa nije prosto samo neka lepa šarena pozadina kroz koju vi trčite, nego zapravo ima vrlo svoju funkciju i vrlo može da vam pomogne da uradite, da zaista, da kažemo, pobedite protivnike na najbolji mogući način. Ako bismo nekako volili da stavimo u tom smislu, da zaista, kažemo, jednoj rečenici ili dve hteli da obuhvatimo šta zaista sve predstavlja, da je zaista ideja da zaista razmišljate dok igrate igru, da pažljivo nišanite njim i da zaista isečete to što treba da isečete i to što želite da isečete. I da naravno u tom skupljanju
tih delova tela, da kažemo tog XP ubijenja protivnika, možete da unapravite sebe i da to onda akcija i to ubijenje i sečenje bude još nekako zanimljivije, interesantnije, pa možda čak i da izgleda mnogo epskije, ako tako mogu da kažem. Već pri kraju, kada se dovoljno upgradeju, te već počinete ličiti onog junaka iz narodnih pesama. Znate, Marko Kraljević i Topuz. Nije Topuz mači, ali tu smo. Da ne bi bilo da samo pričamo o igri kao takvoj, ovdje imam želju da vam prikažem malo i kako izgledaju, da kažemo, okruženje u kojem se igra odvija. Da, neki screenshotovi iz igre, koji isto tako mogu da budu interesantni. Znači, kao što smo pomenuli, taj slicing i mogućnost da presečete protivnike je možda najinteresantniji deo igre. Ali, isto tako su bitno to što sa određenim neprijateljima ćete zaista ulaziti u neku vrstu razvoj duela. Naravno, u pitanju su uglavnom bossevi. Ali zaista jeste ideja da osetite da se borite protiv nekoga i da zaista morate da onako upotrebite sve svoje znanje i veštinu koju ste naučili u igri da biste izašli na kraj sa protivnikom. Isto tako srećete ove divne velike monstrume, kao boseve. Neki od njih su ovako, da kažemo, vrlo jasni. Neki su... To kažu, neki su malo više bubasti i malo više prirodni. Ali isto tako, na raspolaganju me zaista je čitav repertoar različitih moći koje možete da upotrebite, koje, kao što smo rekli, vam služe da vam dodaju dodatnu borbu i da vam dodaju dodatnu mogućnost zapravo u borbi da lakše idete na kraj sa protivnicima. Isto tako, onoga što ste videli, skokovi određenih vrsta koji se donose kao slam u ovom slučaju, kojima zaista možete osjećati da bukvalno presečete na pola kroz glavu protivnika, su onako izgledaju zapravo u tom smislu vrlo atraktivni, a i ova je recimo situacija gde vi zaista možete nezaštićenog protivnika bukvalno da presečete na pola i kroz ruku i kroz telo. Naš cilj je, naravno, radimo je na PC-u u Unity-u, ali cilj su naravno i PlayStation 4 i Xbox 1 također. I to je cilj. A što se tiče datuma izlaska, koje naravno uglavnom ljudi zanima, uglavnom govorimo o nekom početku 2020. godine. Što znači, nije to toliko daleko. Prilično blizu će biti vreme kad ćemo moći da seckamo svi sa velikim zadovoljstvom i da se zabavljamo na taj način. I za kraj...
kraj nije nikad adekvatan ako u njemu nema muzike, jer tako? Ono što se možda, ne znam koliko ste uspeli da vidite zapravo na snimku šta se događa, dakle, jedan od neprijatelja koji se prosto pojavljuje se jednostavno iz nekog razloga baga koji on isprin zaglavi krene ovo da radi sve vreme. I onda je naravno u nekom momentu neko od nas u kancelariji prosto zakačio banjo muziku na ovo i to je tako kružilo u krug non stop, pošto je stvarno izgleda predivno. Žao mi je, ovde se baš nije videlo, ali to jeste nekako bila ideja koju sam stvarno želeo da završim. Ovu priču za danas, barem sa moje strane, i da vam ostavim prosto mogućnost za kontakt, za sve što vas zanima, a naravno da otvorim deo koji se tiče pitanja. Šta god vas zanima i šta god mogu da odgovorim, ja ću vrlo rado odgovoriti. Početak 2020. Cena? Diskutuje se. Under development. Tako. Slobodno pitanje, da, može i na mikrofon, može i ovako. Nikola? Ima je tamo, gospodin. Ja čujem, tako da... Super izgleda, čisto me zanima hard mode, postoji li i nama sve u ruke, noge, pa se onda borimo bez njih ili... Ne, nama sa koji seku isekli su nas, tako da završili smo dalje priču. Tako ide... Zapravo odlično, da, da. Sad si mi pokrenuo svašta da razmišljam, ali dobro, okej, polako, polako. Ne. Nećemo preterivati, tako da. Ali možda kao DLC, znaš. Nije loše razmišljati, da. Da. E, hvala. Neki KMMO mod online? Ne, za sada isključivo pričamo o single player, tako da. Koliko sati gameplaya? I to se još uvek utvrđuje, iskreno. Tako da, postoji, zato što postoji nekoliko različitih ideja o... Aj sad što kaže da ne otkrivam previše prosto, ali postoje neke ideje kako da istražimo šta još možemo da dodamo u smislu produžetka gameplaya, a da to ne postane repetitivno, eventualno i dosadno igračima. Tako da je, sad tu još uvijek debatujemo, zato još uvijek ne mogu da kažem, čak i onako orijentacijono koliko bi to bilo, zato. Znači biti neke voice-overi, priči, karakteri? Kako da ne. Imate na Twitteru našem, možete da čujete, znači, voice actora koji voice-overuje jednog od glavnih likova, kako se sprema za voice-overovanje i to zvuči kao da čantra magiju da baca, bukvalno, tako da, predivno je potpuno. Koliko ljudi je radilo na igri? Pa tim u ovom trenutku ima oko 30, da kažemo, članova, s tim što najveći deo je, da kažemo, kompletno usmeren na ovaj projekat i naravno uvek ima ljudi sa strane koji pomažu, tako da, u freelance modu. Znači, u najavi je i neki drugi projekat? Nadamo se. Radimo na tome. Izvolite, izvinjam se. Kako ćete monetizaciju? Nisam čuo. Kako ćete komercijalizovati? Znači, primarna ideja je da ide kao prodaja preko Steama i naravno kroz same, da kažemo, platforme koje se prodaje za PlayStation i za Xbox. To je. Ali ako mislite da će biti unutar same igre ođene kupovine toga, ne, nisu planirane za sad. Mikrotransakcije i sl. Ako o tome govorim, da, ne. Iskreno, teško. Tako da, zato što je da... Recimo preko 40. Ne bih da lupim, iskreno. Zato ne bih da vam kažem informaciju, nisam siguran, stvarno. Tako da... Ali mislim da možda tu imamo nekog tima, pa može da vam isto tako da... Ili pomogne makar s tom informacijom. Ima li planova za multiplayer? Da, to je pitanje koje često... Za sada ne. Ali kako da kažem, zato je namjerno kažem za sada. Tako da vidjet ćemo. Jer to sad i ovako pravilno i zavisi od mogu stvari, od toga kako inicijalno Warlander i sam bude prošao. Za sada su sve kritike u smislu od kada igra prezentovana, kad se pojavila 27. marta, prvi put objavljena zvanično postoji, preko prezentacije na rebootu gde se isto pojavila, su bile sve reakcije ili su bile jako dobre. Tako da mi se zato nadamo najboljem, pa sami ti je možda i mogućnosti da idemo da razmišljamo u tom pravcu. Hvala vam puno.